doživljavam sebe kao predavača ili ne doživljavam sebe predavača. I sad ako kažem ja jesam predavač, znači već je tu, ali ako kažem ja nisam predavač, ja nemam ništa da govorim o tome da sam dobar ili loš. Ali ako kažem ja sam dobar predavač, pretpostavka da ja već jesam predavač i to dobro. Ako kažem ja sam loš predavač, na nivou identiteta ja već imam sebe izgrađeno identitet predavača, a samo treba da radim na veštinama i na resursima da postanem dobar predavač ukoliko mi je to značajno. Dakle, ako uzmemo taj primer, to bi bilo uverenje o sposobnostima, strategijama, resursima, o tom logičkom nivou. Znači, primer je ja sam dobar predavač. Ovo što je u školi, to je već sam definisan kontekst, u kom kontekstu sam ja dobar predavač. Ali ovo dobar predavač je reč je o onom. Ok, ajmo neki primer o okruženju. Može. Recimo, gde god je kamenje, tu ima i zmija. Gde ima kamenje, tu ima i zmija. Ovo je čak dato i u formi uzrok-posledica. Ili ako govorimo samo o ovom delu koji bi bio praktično posledica u onoj našoj formi uzrok-posledica, bilo bi ovde ima zmija. Gde ovde u kamenjaru ima zmija? Moje uverenje je da u okruženju kamenjar ima zmiju. Ok? Znači, u kamenjaru ima zmija. Uverenje o okruženju. Gde? U ovom kamenjaru. Ima čega toga. Gde, kad, koliko, tačno, s kim. Uverenje o okruženju. Ajmo dalje. Negativno je, nema crnice, da? Gde su crnici, tu je droga. Da. Da ne uredimo. Da ne uredimo drogu. Ovo je još važno. Ali snima se. Ovo priši penzija. Ovo priši penzija. Nije nisam. Da, cenzura. Ok, dakle neće baš piši na flipchart, ali jasno. Gde ima dima, ima i vatre. Gde ima dima, ovde ima vatre. Znači, gde ima dima bi bila onaj prvi deo, na osnovu ja zaključujem da ima vatre, ali možda bude onda i kompleksna ekvivalencija. Ima vatre, znači ima i dima. Na nivou okruženja. Zatvara se jedno u drugo. Ali ovde ima, znači ovde nema vazduha. Ovde ima dima, znači ima vazduha. Ovde nema vazduha. Znači ovo je interpretacija, ali uverenje da u ovom okruženju nema vazduha. Ok, ajmo primjer za akciju. Evo ja. Kad spremam ručak, uvek nešto omane. Aha, kad spremam ručak, znači ja napravim grešku. Znači kad spremam ručak, znači ovo to je uzrok, posledice, ja ne uradim sve korake koje je trebalo da ja ne napravim sve korake. Ili uvek nešto omanem, što je praktično ista stvar. Ok? Znači, ja ću samo zapisati uvek nešto omanem, to bi bilo, dakle, ili ti uvek ne napravim sve akcijone korake. Nije imala, kada se smijem, onda sam vesel. Znači, ovo je bilo ne uradim sve korake, ne uradim sve korake. Nešto omanem, ili omanem, ako drugačije kažem, ne nosim korake. To bi bilo, dakle, uverenje o ponašanju. Ako mogu samo da čujem taj vaš primjer? Kada se smijem, onda sam vesel. Ali u stvari je bolje kada se smijem. Ajmo da uzmemo taj. Kada se smijem, onda sam vesel.
Kada se smejem je praktično uzrok i to je na nivou ponašanja, međutim, onda sam veseo. Znači, ja sam vesela osoba. Ako kažemo, a kada se smijemo, onda se ponašam veselo, onda smo na nivou gdje treba da budemo. Tako da, a kada je pozitivna stvar da bude, kada je reč o pozitivnim i podržavajućim uverenjima, zgodnije je da budu na više, kada se pripremim za trening, ja sam onda siguran trener. Je mnogo zgodnije nego kada se pripremim na trening, ja se ponašam sigurno. Razumete? Znači, kada se pripremim za trening, ja sam siguran, identitet, kada se pripremim za trening, ja se ponašam sigurno. Kada se smejem, ja sam veseo, kada se smejem ponašanje, ja sam veseo, identitet. A još jedan primjer za ponašanje. Kada pevam, uvijek je dobra atmosfera. Aha, kada pevam, to je ponašanje, uvijek je dobra atmosfera, okruženje. Dobra atmosfera u određenom okruženju. Dobra energija? Sve su to praktično sinonimi, to su sinonimi za nešto što se dešava u okruženju. Ali može, dok tuširam pevam. Samo da uzmem moj primjer. Ako bih rekao, kada pevam, ja sam energizovan. Energizovan, da. Ili ja sam fenomenalan. Kad pevam imam dobru energiju. Kad pevam, imam dobru energiju je resurs, imam dobru energiju, to su sposobnosti, tako da je, znači, ogromna je razlika, znači, kako ćete u stvari nešto komunicirati, pokreći potpuno drugačiju emociju kod vas i kod sami. Kada pevam, ja igram. Kada pevam, ja igram, da. To je ponašanje. Da, znači, super. Ajmo sad jedno uverenje koje gađa vrednosti. Evo sad ćemo mi vrednost, jel? Da. Ja sam snaga i moć. A vrednost, izvinjam se, prosti, to je drugo. Za mene je život sloboda. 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 Da bi stavio vrednost. Ne, sad vidim, za mene, ja mislim o životu da je život sloboda. Sloboda je vrednost. Sloboda je vrednost. Ali je život pokriva sve neurologički nivo. I ponašanje i okruženje. Znači, da ti kako, znači, ovo je meni na nivou sistema. Aha, to ti je mnogo višlje. Za mene je život, ovo je uverenje o životu. Tako da bi, ja sam deo života. Znači, a sad šta ćeš dalje da nastaviš? Za mene je život igra, za mene je život sloboda, za mene je život kopanje. Bez obzira što ono što dolazi posle života. Znači, nije stvar u slobodi, stvar je u životu. Za mene je život. A život je iznad identiteta. A dobro, da li ljubav je harmonija? Je li ti to okej na vrednostima? Ljubav je harmonija, to bi bilo da ne mogu vrednosti. Je samo okej vezano za život, dakle dajete stav o nečemu što je iznad vas. Vi ste deo, ja sam deo života. Jer ovo za sve okej. Za mene je život, pa šta god rekli posle tog života. Znači ovo je sistem. Za mene je uživanje leženja na plaže, to je na vrednost. Ako bi, evo primjer. Za mene je život. Evo, za mene je uživanje, pa šta god dalje rekli, to je, znači, praktično uverenje za mene je uživanje. To je uverenje o vrednosti. Evo, hvala vam. Dobro, samo da se vratim na ovu rečenicu malo s koji se radi, ljubav je harmonija. Odakle nam ljubav polazi? Evo, samo da zapišem ovo. Za mene je život. Za mene je život. Bi ti se što podelila tu, pošto meni to onako vratim se da mi je uverenje. Znači, život je iznad, ja sam živ, iznad mene je živ. Ja sam deo života. Ljubav je harmonija.
Znači, ljubav je... Vrednost. Šta god rekli posle toga šta je ljubav, ovo je uverenje o vrednosti. I pazite ovo, ljubav je harmonija. Da ima harmonije, ima i ljubavi. I onda dobijemo kompleksnu ekvivalentiju. Ljubav je... I kod afirmativnih uverenja nije bitno, zato su afirmacije rabe. Zato što afirmacije su u stvari samo hipnoza. Vi koristite afirmaciju da praktično da generišete stanje lakog transa i gde onda vaš um kreće da traži vaše primere. Ja koristim afirmaciju da praktično uvedem sebe u jedno stanje transa i onda moj svest nju kaže pa da, evo ovo, ja sam vredan ljubavi. Pa evo, ovde imam primjer, ovde imam primjer, ovde imam primjer i odjednom afirmaciju. Ovdje se dobro osjeća. Možemo da kažemo da imamo kompleksnu ekvivalenciju kada sa istog nivoa pravimo uverenje na istom nivou? Pa ne bi baš to zavisi individualno, jer za neko može da se vrti se razlina... Sa jednog na drugi, pa tako tipa recimo, ljubav je život i život je ljubav. Imamo ponašanje i... da. Život je ljubav i ljubav je život. Znači, nema ljubavi bez života i nema života bez ljubavi. To nije na istom logičkom nivou. Pa u tom smislu to je... Da, to je bilo pitanje. Možemo da imamo kompleksnu ekvivalenciju, da imamo različite... Znači, samo treba da slušamo. Ovdje je ključna stvar da mi lepo slušamo i da čujemo u stvari šta nam sagovornik... Opa, malo ovdje čujemo ulice, ali dobro. Ali evo, stavit ćemo u Milju još ovdje, tako bude prepoznatljivo da je to... Znači, važno je da čujemo ove stvari. I da čujemo koje je ono koje drži ponašanje. Koje drži... Može. Pošto si rekao o ljubavi harmonija, recimo taj konkretan primer, uverenje ljubav je, to je uverenje o vrednosti. Kada bi rekli, na primer, ljubav je kada ne zagrliš, onda je i dalje to uverenje o ljubavi. To je uverenje ljubavi. Moje uverenje je da je ljubav samo kada ne zagrliš. Ali uverenje je o ljubavi. Da li uverenje o ljubavi, ali na nivou ponašanja ili ne? Znači, ljubav je. Znači, to je uverenje o vrednosti. Moje uverenje o vrednosti je da je vrednost, da je ljubav je život, ljubav je šta god da je, ali je reč o ovoj vrednosti. Znači, ako kažemo ljubav je kada se mazimo ili šta god, i dalje je reč na nivou. Nije bitno što je ovo radne. Ali ajde da vidimo, o čemu je... Ajmo da vidimo, o čemu je uverenje je o ljubavi. Jer ljubav je vrednost. Uverenje može da bude o sposobnostima, o okruženju, o akciji, o sistemu, o identitetu. Ljubav je... Ali zašto mi onda uverenje o vrednosti na nivou ponašanja? Na tom neurologičkom nivou, mislim, meni to nije baš nejasno. Ajde ovako, ne radim sve korake. Znači, to je ponašanje. Ja sam dobar predavač. To bi isto kao i ovde. A onda, ako kažemo da je onda ovo identitet o predavaču, ali ne, ovo je dobar predavač. A tu, evo sad recimo tu kad se vratimo, ja kažem ja sam ili ljubav je, isto je fokus na mene, ja sam, kao identitet. Ali možda u jezičkom smislu. Pa to sad gledamo ovo što... Ja sam predavač. Ja sam dobar predavač. Ja sam ljubav. Ljubav je. Veština ljubavi je zagrliti osobu u pravom trenutku. Znači, razumete? To je uverenje o vrednosti. Sposobnost da pokažete ljubav je u stvari da vi zagrlite osobu u pravom trenutku. Veština ljubavi. Ja zaista nakon ovog objašnjenja ništa. Ajmo učiniti kao. Ja moram malo abstraktno da se uvijek. Znači ti si lingvista.
A ne, zaista, znači, Ne, evo, uopšte nije to logično i lingvističko ne ide sad. Ovo nije ništa logično. Okej. Ljudi, pa pazite, ja sam dobar predavač i ja sam predavač, to je ista stvar. Pa jes. Ali, lepo si malo preobjasnio, ja sam predavač, to je na nivou identiteta, ja sam dobar... Samo Ljilja si, ja Ja svima obasjavam put. Na kom nivou tog sada ljubavi? Ja svima obasjavam. Na kom je to nivou? Ja bih rekla na nivou identiteta. Ja sam. Sistem, da sistem. Kad sam ti ja rekla ti si naša svetlost, to ti je na nivou identiteta. A ja obasjavam je na nivou sposobnosti. A možda ti malo ponašati. Pa kad dođe sve lepo moraš. Facebook ne smije da pati zbog posla. Šta to znači? Ajmo da razjasnimo samo polako. Jer na nivou okruženja jasno svima. Na nivou ponašanja. Na nivou znači ovdje je problem. Ljubav je harmonija. Znači ne vreme. Ja im stav o vrednosti.